odluči. Čovjek koji u srpskom narodu važi za ruskog čovjeka, nema nikakve veze sa Rusijom, posle prvog dana i dva puta predloga istog čovjeka, ja im kažem, ja nemam pravo u ime svog naroda, nemam legitimitet da bi prihvatao tako nešto, a da je u pitanju moje dete, a moj narod podneo protiv njega prijave, ja to ne bi prihvatio. Moj dobar prijatelj, koji inače musliman, kada smo se vratili u hotel, on kaže, Mahamidža Bolan, pristani bre, lako ćeš ti posle njega da očistiš. Ja kažem, sine, ne razumeš, ja ako nekom dam reč, ja je ispoštujem po cenu bilo čega. Kažem, ali prihvati, Bolan, što tvoj narod dalje da trpi, prihvati to šta, jedan čovjek, jedna partija, to nema veze. Sutradan prvo pitanje opet bude to i ja tad kažem jednu rečenicu, a sad vam kažem istinu. Ja tog čovjeka znam 30 godina. Nikad me u životu nije slagao, ali ja nikad od njega ništa nisam tražio. Ali moj narod je to podneo i ja verujem svom narodu i da je moje dete, ja to ne bi uradio. I oni mi pokazuju ko sve lobira za tog čoveka i ja kažem, gledajte, na kraju da vam kažem, znam ga 30 godina i prvi put je postao ministar zahvaljujući meni, a ne vam. A i ovu prvi put pričam u životu, ali da im ne pominjem ime. Bili smo na proslavi kod jednog našeg predsjednika, moj dobar prijatelj. Pred jutro čekali smo da ode pokojni Mrkonjić, da ne bi to rekao jer je mnogo bitno, a Mrka je gradsko dete i jedan sjajan dasa, ali on nema neku bezbednostnu kulturu, pa kaže mnogo više nego što treba. Ostao je taj ministar, ostao je taj predsjednik i ja. I ja kažem, imate jedan problem, tad smo prvi put onako duže razgovarali, koji možemo da rešimo, da istina ispliva i da vi nikad nemate problem. I on čovjek, bilo mu neprijatno i kaže, ne, nemojte. I ja kažem, šta nemojte? Sine, danas, sutra ćeš postati ministar pravde ili ministar policije i to će te uvek pratiti. I on kao, pa nemojte, kad vas molim, već se svanulo, on odlazi sa suprugom i ostajemo taj predsjednik, njegova supruga i ja. I taj predsjednik počne smije kao lud, pa kaže, da si ti normalan, gde on može da bude ministar? I ja kažem, ajde ovako, kladimo se, ja i ti u ručak kod Stoje i kod Vuleta, mjesec dana plaćaš ti ako bude on ministar, a za Mrku, njegovu tad, ne Dašu, nego Snežu, i on prihvati. I tako je taj čovjek postao ministar po mom odlasku u Moskvu, zato su oni verovali da je on ruski čovjek. On nikad nije bio ruski čovjek, ni dan danas. A interesantna je priča kako je opstao drugi put kao ministar, kad je sve učinjeno što je sistem mogao da učini da bi ga srušili, od tih afera i tako dalje. Tada sam imao molbu, evo ima i časnih novinara u dve različite novinarke. Jedna je novinarka Radio Beograda, Svetlana, sad je novinar Sputnika, možda i dalje i u RTS-u. I ona je došla ovdje da moli da ga spasem, jer ovi hoće da ga sruši. Ja pitam, ili imate još muzičkih želja? Ova Jelena kaže, evo reći ću vam i to, da Zorana ne bude više ministar energetike, jer da znate ovo što vam stalno ponavljam, nema pozicije opozicije, svi su oni ogrezli u kriminal, u pljačku ovog naroda, u uništavanju svega onog što je dobro za ovaj narod. Ta priča je počela sa Plavim potokom,
završila se sa Južnim tokom koji još uvek nije zaživeo upravo zahvaljujući našim pozicionarima i opozicionarima zašto su dobijali i pare od te Evropske unije da bi prodali srpske interese. A inače, tako vam je nastala i prva vojna vežba. Ispričat ću vam još jedan drugi detalj. Kad sam pitao u Moskvi za tog čoveka da opstane na tom mestu, desila se sledeća scena. Bili smo u kabinetu kod jednog njihovog ministra i taj bitan Dasa, kako za Rusiju, tako i za čitav svet, moj dobar prijatelj i prijatelj srpskog naroda, kaže, rekao sam ti 100 puta, kad je potrebno nešto tvojoj državi, kaži da ja to pripremim sve, a ne da idu kod 6. i 7. sekretara ovog ovde. Taj ovaj ovde je isto veoma bitan lik sad u ovim dešavanjima. I ja kažem, kakve bre, ko je tu, ne znam ko je tu. Kaže, tu ti je predsednik i neki mali debel. Ja mislim da je on. I se jedan nepopularan deo nazovem naš prvi centar ovde i kaže, malo bre, sam rekao 100 puta, sve što vam treba kažete, ja to sredim, a ne da ide predsednik, tad je Toma bio predsednik, i neki mali debeli čovjek koji je sad pokojni bio načelnik regionalnog centra, kaže, pa Duka, ma nije to bre predsednik, nego kaže ko je bio, to je bio ovaj sadašnji predsednik, a taj mali debeli je tvoj prijatelj koji je postao. Meni to onako baš legne uveče na prijemu. Taj čovjek se inače pojavlja uvek malo kasnije, što je verovatno i normalno da se zna ko je ko. I kaže, sam ja razmislio o receptu. To je bio kraj nekog aprila. Ja kažem, ma razmislio sam, a šta ti meni da pomogneš kad ti nemaš pojma ko je mali debeli, a ti si na moju molbu ga doveo za ministra, a taj što ti kažeš predsednik nije predsednik, nego će možda biti predsednik. I on se iznervira i on kaže, dobro, ali kaži šta hoćeš. I ja mu kažem da taj mali debeli bude to što je bio, da Zorana ne bude što je ne bude, a setite se ko je sve stajao iza nje. Na Balkanu je popularna neka trilaterala, to nije komite 300, nego trilaterala ispred stava Bilderberg grupe. I kaže on, imaš još neku želju? Ja kažem, imam. Koja je želja? Ja kažem da bude jedna zajednička parada. A da znate i kako je nastala parada u Srbiji, da vam ne ispiraju mozak i tako. I on se iznervira, to ne može biti, kao nikad nije bilo. Pa ja kažem, ja sam mislio da ti sve možeš i da. I on kaže, dobro, biti, ali pošto sam ja tako pametan, a to je kraj aprila, da bi se sreo sa jednim njihovim čovekom, ti ćeš da ideš u Kinu na inauguraciji Xi Jinping 2014. i jedini čovek koji je bio tamo bio sam ja, da bi se sreo sa tim njihovim čovekom. Bio sam i sa predsednikom Politbiroa Kine, to je jedno od najbitnijih mesta gde sam saznao da je naša ta UDBA koju prozivaju koje kakvi mediokriteti svaki put, formirala njihove službe, da su naši stručnjaci za IT tehnologije njima pomagale, kreirale početak, a sada gde su oni, a gde smo mi, a toliko gde je bila onda država, a gde je sad. Da vas ne opterećujem s tim, vratio sam se ja sa magarećim kašljem nekim u junu mesecu, a krajem
odnosno 20 i nekog su bili ti izbori maja, i mene zove pokojni Petar i kaže: Duka, tvoj recept radi, ali ono drugo ne može. To drugo je ta parada. Ja se vraćam ovde i on ponavlja tu priču, ja nazovem čoveka gore i ja kažem, imam još jednu molbu, kaže on, koju molbu? Ja kažem, jel može posle parade jedna zajednička vežba? Kaže on, kako zajednička vežba? Tad je bila ta vežba u Nikincima i tako. Tako da znate da sve što se dešava, može da se dešava i zbog sujete nekih baba u Vašingtonu, Pentagonu i tako, zbog njihovih prohteva, njihovih psihopata od muževa i tako, zbog neke njihove igre, ništa nije onako kako vam izgleda, a onda ste videli, vrhunac je bio kada je su bili već započeti izbori, meni je sugerisano šta sam ja zapeo za Trumpa, nebitno je da li je Biden ili Trump, bitan je biznis. Za nekog jeste bitan biznis, za mene nije bio. Rekao sam, pošto mi interes Srbije bio na prvom mestu, ako hoćete to, međutim, niti je došlo do tog suđenja, niti sam ja njima završio posao, jer oni nisu završili za Srbiju. I ono što ste mogli da vidite, zamislite jedna Google, koji je jednom od najuticajnijih i najvećih lidera na planeti, to je bio Trump, oni mu ukinu sve društvene mreže i tako. Pa iz tog ste trebali da izvučete pouku šta je to. Ono što možda ovog puta treba reći, jer jel da kažem za Nigela, ne Nigela, nego kako se zove nešto, malo peder, ali nije loš. Kako? Greno. Da, Richard Greno. Da. On je inače podržavao nas, dok ali on ima malo... Kad uđu pare, verovatno je to nezgodno. Bili smo u kontaktu s njim 3-4 dana pre odlaska našeg predsjednika, kad je bio u onoj klupici za poniženje. A znate zašto je bio u toj klupici za poniženje? Pa zato što su tražili od nas odluku da je smenjen 17. juna i tako. Tako da sve što vi vidite i o čemu pričate je daleko, daleko od onog što se u realnosti zbiva, pa tako i u Americi. Kako centri budu odlučili, a sada ću vam i reći jednu drugu stvar. Pošto je pokazatelj ko će biti predsednik Sjedinjenih Država, to je ko nosi toru na Svetom brdu u Izraelu, to je budući predsednik. Pre tih izbora to je bila Hillary Clinton. Pošto sticajem okolnosti, mnogo stvari sam znao unapred bitnih za našu zemlju, tako i tog puta sam rekao da Hillary neće biti predsednik, nego će biti Trump. Sve su to oni prihvatali kao ozbiljno onog trenutka kad sam ja otišao za Moskvu. Tog trenutka je naš izaslanik otišao i dao neke grdne pare Clintonovima, gde sam se ja iznervirao. Slična stvar dešavala i za bivšeg predsednika Grčke, koji nam nije to oprostio, pa 3 godine nije hteo dođe ovde, jer su naši dali pare i podržavali Merkelinog kandidata, a ovo je bio vrhunac, gde vam je taj čovjek rekao da je on zato pametan, pa je tako odlučio. E pa ima i tih pametnih, koji su baš i sektaši i tako, koji misle dobro ovom narodu, to su vam oprilike te istine. Kod ovog čoveka nisam otišao, stvarno sam u nemogućnosti, ako odem u dogledno vreme, znači ti mnogo što šta o tim budućim dešavanjima. Tako da, ne znam, rekao sam onoliko koliko mogu da vam kažem.